A po vašem mišljenju, koji je bolji srpski youtuber, Čoda ili Baka Prasa? Ukoliko ste mislili da mladi gube vreme uz računar, tu sam da vas demantujem. U mojoj emisiji danas ugostila sam dva mlada i uspešna srpska youtubera. Sa mnom su danas Kristijan zvani Goldenito. Ćao drugari. I Bojan zvani Simi. Pozdrav svima. Reci mi Goldenito, koliko vremena provodiš na računaru? Pa svakog dana otprilike u proseku oko sat vremena, zato što koristim otprilike samo dva programa, ne igram nešto igrice. Koristim to što mi je potrebno za YouTube, znači Photoshop, program za obradu video materijala i onda igrice ne igram, ali koristim telefon dosta više, tako da što se računara tiče sat vremena, tako. Pa dobro, i nije toliko puno. Pa nije, no, da. Nije, a ti? Kod mene je to potpuno drugačije, na primjer ja desi se nekad na kompjuteru da budem po 7-8 sati, da li stream ovo uživo, da li edito više klipova, pravio thumbnailove, znači ono mnogo, mnogo poslova, da li se dok si on nekad sa sponzorima dogovarao. A što se tiče telefona, telefon baš redko koristim, ali da kažem neki prosjek po danu 3-4 sata, tako. Ali nekad sam znao i po 10-12 sati, ali sve zbog posla, nikad nisam na primjer igrao igrice. Mislim, redko kad se 10 igram igrice u ovako slobodno vreme, nego uvek izađem ili napolje tako s drugarima i to mi je nekako bolje. Tako da eto. Reci mi Simi, šta preporučuješ o mladini? Pa, o mladini preporučujem najviše da uživaju životu i da ne gledaju na primjer na YouTube neke loše stvari, ko se s kim svađa, znači jednostavno da žive kao što sam ja živo kao mali, znači ono, najviše napolje da prode vreme, da ne razmišljaju nekim glupim stvarima, takođe ako na primjer zacrtaju neki svoj cilj, na primjer da budu fudbaler, da u tome istraju, a ne takođe roditelji, treba slušati roditelje, to jeste, ali da ono što oni žele, to budu i da istraju tome i da veruju sebi. Ja. Znači da ne budu povodljivi, nego da slušaju druge i da slušaju svoje srce. Da slušaju svoje roditelje, ali pre svega najviše sebe. Ti šta misliš na to pitanje? Pa mislim da bi trebali da imaju razvijeno mišljenje u smislu da znaju šta žele. Inače, kada je neka situacija da znaju kome veruju, šta rade, onda da, na primjer, isplaniraju svoj dan, da ne budu mnogo neorganizovani. Ipak, jeste to detinjstvo, ali moraš imati, ja eto, na primjer sad YouTube, što radim, ja moram da isplaniram dan da bi to uradio, tako i oni za razne treninge, za sve, i naravno slažem se s onim što je Bojan rekao, to sam ja. A da li ima u Srbiji ovde budućnosti za našu omladinu? Evo, čisto pitan zbog vaše generacije. Da li ima budućnosti? Pa naravno da ima budućnosti, mislim, ja prvi bih i ću najverovatnije ostati u Srbiji, zato što eto, sva zanimanja koje imate pre, koje imate kod nas, realno, ako pogledamo i ne znam, eto, tu su svi moji, jednostavno, tu su mi roditelji, vezujem se za osobe i tako. To je u kratkim crtama to što ste... Šta ti misliš, imali budućnosti? Zato što sve što možete u inostranstvu, možete u Srbiji. Naprimer, programiranje, to je najbolje posao. Ja sam hteo pre YouTube-a da se bavim programiranjem i počeo sam da učim na YouTube-u najviše. Dosta ljudi, evo da spomenem YouTube ovako, dosta ljudi na YouTube-u odmah misle to je loše stvari, gledaju sve neke negativne stvari, tamo je samo sprdnja i tako dalje. Na YouTube-u zaista možete dosta toga naučiti, na primjer ako želite da postanete programer, gde u Srbiji jako dobra plata, kao i u inostranstvu, znači možete sve naučiti preko YouTube-a, gledati tutoriale, sedeti, a ne samo gledati YouTube kao zabavu. Isto tako mnoge poslove da postanete dizajner i tako dalje. Ja sam na primjer prije YouTube-a isto radio neke poslove preko interneta, od kuće sam sedao i eto, to je to. A po vama tri saveta za uspeh na YouTube-u? Pa sad, po mom mišljenju je istrajnost najbitnija, da zacrtate sebi cilj i da kažete to ću uspeti, ali da ne gledate koliko je vremena prošlo, eto ne znam koliko je meni trebalo za prvih 10.000 pratilaca, možda nekih 2-3 godine. To jeste dug period, ali sad nevezano za to, mislim moraju da i da budu zabavni, zanimljivi i da stekne. I moraš da veruješ u sebe i u to što radiš, je li tako? Ali ajde ti reci. Mislim da brojke nisu odmah najbitnije, znači pre svega da sebe stvorite kao ličnost i da se ljudi znaju po nekim i dobrim stvarima, da ne kopirate ovako nikog i to je to.
da budete iskreni, naravno, da budete redovni na YouTube, da izbacujete vide redovno. Da, istrajnost. Što se tiče karijere u Srbiji, da li više preferirate da ljudi ostanu ovde ili da idu u inostranstvo? Pa iskreno da budem, kao što sam rekao, znači sve što možete u Srbiji možete u inostranstvu. Ko želi da napravi pare, stvarno, ko ima želju da napravi pare, napravit će. I to je uvek tako bilo, kao što sam ja pre YouTube-a. Mnogi misle sad ti radiš na YouTube-u, to snimaš i sad zarađuješ. Ja sam i pre YouTube-a zarađivao na mnoge načine i uvek sam sebi hteo da napravim svoje pare i to je to. Da li sam pre nekada prodavao igrice neke, ne znam, držao neke servere i tako dalje. Uvek sam sebi pravio neke pare, tako da verujem da u Srbiji, pogotovo omladina, danas se mnogo bolje živi nego kad su moji roditelji bili u to vreme. I, na primjer, ja sam okružen dosta ljudima koji su uspešni. Imam, na primjer, druga 18 godina, programer, pravi igrice, tako da svako ko želi to. Pa da, naravno, mislim, razne delatnosti imamo, možemo raznim poslovima da se bavimo i naravno da ko želi, može, naravno, znači, do volje, nije do toga, naravno, treba ostati. S obzirom da ste obojica iz Novog Sada, kako biste opisali Novi Sad nekom koga ne poznaje? Pa ne znam, miran grad, lep grad, ne znam, nešto što krasi Novi Sad jeste, što se po mom mišljenju, ono što je lepo jeste Dunavski park, Limanski, što je centar jako lep, tvrđava, Žeželjev most, što imamo, imamo exit, mislim, to mi je super, onako puno turista dolazi i onda, fino je, fino je. Isto, ja se slažem sa svima što je rekao. Nadovezao bi se samo da je hrana, znači u Novom Sadu. Da li trenirate i šta mislite o sportu? O sportu su, mislim, sve najlepše. Trenirao sam 4-5 godina fudbal, takođe i košarku i odbojku, ali eto, nastio sam da se bavim YouTube-om, ali naravno da preporučujem omladini da bar treniraju bilo kakav sport, da li rekreativno, da li profesionalno, samo da treniraju i da su aktivni i to je to. To je najbitnije. Pa isto kao Simi, mislim, ne treniram trenutno ništa, trenirao sam i fudbal i košarku, volim tu i tamo da pratim sport, ne baš toliko, ali fino sve o svemu. Snalaziš se na tom polju, jel? Da, naravno. Šta mislite da fali Novom Sadu? Šta fali? Da. Pa ne znam, meni se sve sviđa, nemam sad neku ideju šta bih rekao da fali Novom Sadu, lep grad, imamo prosto kad šetaš po gradu, imaš znamenitosti, neće ti biti dosadno. Po meni, ne znam, ne pada mi ništa na pamet da kažem da mi se, da nešto fali, znači, ništa mi ne dosadno. Znači, zadovoljan si uopšte našim životom ovde. Da, fino mi. Ti? Isto, sve okej. Okay. Sve ono, ništa nam prijavljaš. Da. Sve dobro. Recite mi za vas, da li ima prioritet novac ili sreća? Pa sad, potpuno dve različite vrednosti, znači istinski prvo morate vi da budete ovako stresni, ne zbog novca, ali siguran sam i verujem u to da novac isto donosi sreću. Evo, daću jedan primer, ja sam skoro uzeo sebi novi računar, kako bi bolje radio, brže, sve to, i bio sam presrećan kad sam kupio, a sam kupio svojim parama, i to je, parama sam kupio, tako da, istinski prvo trebate vi da budete stresni, ali siguran sam i mnogo ljudi kažu kao novac nije bitan, sreća je bitna, pa i novac ti treba i da živiš i ne do boga se da razboliš, nešto treba ti novac. Tako je. Šta ti misliš, novac ili sreća? Pa sreća pre svega, zato što ako si srećan imaš razlog za tim, ali sad naravno bitan je i novac, isto što i Simi rekao, tako da nema neki konkretan odgovor na to, zato što je malo različiti su ti pojmovi. Različiti aspekti sa kog se može i videti tako nešto. Da. Recite mi, život pre YouTube-a, da li vas je promenio ili vam je sve isto ostalo? Pa meni je baš se promenio, potpuno drugačije, zato što sam pre YouTube-a retko kad sam bio kući. Bio sam kući samo kad sam ono jeo i tako to. Znači, stalno sam bio napolju, provodio vreme s drugarima, vozio bicikli po ceo dan. To je to, evo, na primjer, što se tiče YouTube-a, kako sam krenuo YouTube, više dosta vremena provodim za računarom, ali to radim onako samo zbog posla. Tako da, potpuno mi se promenio, znači, skroz. Pa, mislim, ja i kad sam počeo sa YouTube-om, išao sam u školu, idem i sad, tako da, što se tog dela života tiče, nije mi se mnogo nešto drastično promenio, ali naravno, kad pričamo o školi, znači, svi me prepoznaju drugačije nego, na primer, u šestom razredu, kad sam tako bio, jednostavno, izdvajam se kao učenik, zato što
kao, aha, to je ona faca sa YouTube-a, mislim, prepozna me, to hoću da kažem, tako da u principu jeste drugačije, ali ne znam kako će to biti kad završim srednju, bit će još drugačije. Ja se moram samo nadovezati na to da se trudim da mi život bude bar malo sličan pre YouTube-a. Naprimjer, s drugarima kojima sam se družio pre YouTube-a, da se družim i dan danas. I da radim, mislim, kako to da kažem, da se ne menjam, da ne menjam okolinu, da ne menjam društvo, i to mi je najbitnije. Tako da, sve isto, samo eto sad zaživim od toga i... Recite mi, zbog čega ste počeli da se bavite YouTube-om? Pa, primetio sam YouTube kao platformu, bilo mi zanimljivo. Bilo je tu pre mene još dosta tih nekih naših YouTubera. I, ne znam, bilo mi je zanimljivo. Ja to počeo sam, ispostavilo se da je to stvarno dobra odluka. Ti si mi. Pa, ja sam isto video od nekih YouTubera, mislim, tad još 2013-14. Snimaju za YouTube, možda što ne bi ja pokušao. I prvo sam počeo da snimam videe za sebe. Naprimer, sve je došlo od ideje kad sam ja krenuo sa mojim psom po burek. I počeo sam, znači on išao biciklom, vozio bicikli, pas pored mene, prati me. I ja rekao, što ne bi malo to počeo da snimam. Onda sam pričao tu neke zanimljive priče iz mog života. I izbacio, ljudima se to svidelo i od tad je sve krenulo. Znači, čiste sprnje, da kažem, i zabave. S obzirom da vam se u videima uglavnom sve svodi na zezanje, recite mi, da li shvatate vaš uticaj na mlade? Pa ja ću. Ajde, ti slobodno. Pa ja, na primjer, niti snimam sad nešto previše korisno, niti ništa loše. Znači, moj sadržaj je... Zanimljiv. Da, zanimljiv, više ljudi da se zabave i to je to. Ali naravno, planiram u budućnosti da ubacim nešto kroz šalu, da nešto ljudi nauče, da bude edukativnog tipa, otprilike, tako da to mi je u budućnosti u planu što se tiče YouTube-a, da nešto i nauče od mene, ali trudim se da onako pazim nekad i šta pričam i šta radim, i to je to. Jer opet to gledaju mladi, ugledaju se na vas i vama je isto u cilju da... Nekad ni ne znam koliko, tako kad me prepoznaju ljudi po ulici i deci i to, ne mogu da verujem da sam i postao uticaj na neki način, što je meni onako, eto, neverovatno zvuči i deluje. Tako da baš želim u budućnosti ubacim nešto pametno, nešto da provučem, to je to. Korisno. Pa da, istina je da je sadržaj naš generalno zabavno, karakter, nema mnogo stvari da se nauči, ali imamo mi kanale, inače kod nas, koji su takvi. Ja planiram možda nekad u budućnosti da promenim moj sadržaj i da bude tu, ali imamo neke ozbiljne videe u smislu da se ozbiljno prema publici, da im kažemo nešto, znači da shvate situaciju. Šta je loše, šta je dobro. Pa da, tako nešto. Tako da ima i kod mene na kanalu, ne znam za Simi, ali ima ozbiljnih videa da se otvorim prema publici na neki način. To. Samim tim, recite mi, da li smatrate vaš život koji plasirate na YouTube-u realnim ili ne? Pa iskreno, ne baš. Zato što izdvojim ja vreme, izdvojim moj tata, ako s njim snimam, moj brat, i ne znam, mnogo je drugačije, i Instagram isto tako, ali hoću da kažem za YouTube kanal, na primer, nešto što jeste onako kako je, inače je kad snimam vlogove, znači s nekih putovanja, ne znam, kad odemo negde, to jeste tako, ali sad, obični videi, nešto, možda se preuveliča zbog nekakve šale ili tako nešto. Simi, ti. Pa kod mene, ja se trudim baš da bude onako kakav sam, da bude tako. Da budeš, znači, autentičan. To, kao što sam rekao, snimao sam po burek koje to snimao, kako idem u 5 ujutru. Onda sam snimao razne vloga gde popravljam bicikli, gde ovo, gde ono. Znači, trudim se da ljudima pokažem sebe, ali naravno ima dosta stvari gde se preuveličava. Takav je današnji YouTube, oni clickbaitovi, to jednostavno danas je tako i... To mora, da. To jednostavno mora. Recite mi, da li imate uzora i na koga se uopšte ugledate kada odlučite? Ajde ti reci. Ha, uzora, mislim, na neki način mi je Cristiano Ronaldo uzor, zato što... Malo i ličiš na njega. Hvala. Samo ti fali lopta. Uzor mi je zato što on skoro ceo svoj dan, znači, iskoristio onako za trening, rad i dosta na sebi, tako da... Inače, bio je s Cristianom Ronaldom, pa zna kako koristi dan. Da, radio sam 24 sata, sam živio kao Cristiano Ronaldo. Aha. I to je to, eto, i također bi nadovezao Tupaka, repera. Znači, po nekim citatima, nekim, to je to. Pa neko na koga se ja ugledam jeste reper Klinac, jer on, na primjer, u svojim pesmama govori o tome kako će uvek da ostane prizeman, da ga ništa neće promeniti. A po vašem mišljenju, koji je bolji srpski youtuber, Čoda ili Baka Prasa? Hoću ja prvi, ja ću. Može.
Pa, više mi se sviđa sadržaj od Čode, tako da ja ću reći Čode, šta ćeš ti? Čoda legenda. A kad smo kod ženskih youtuberki, koja vam je najzgodnija? Aj si mi. ima dosta lijepih devojaka. Ali najzgodnija? Najzgodnija ili najlepša? Najzgodnija. Pa najzgodnija sad. Pa, na primer... Njih ne vidiš sad, ajde, koja je ti najlepša? Ne gledam lepotu. Ajde, dobro. Marija Žeželj, znači najlepša, da. Ja ću isto reći koja mi je najlepša. Možda Ana, eto. Lazarević? Da. Što, ali... recite mi poruka za one koji misle loše o youtuberima. Pa, poruka za njih, ništa ja loše nemam protiv njih, ali... Mislim da oni gledaju samo, na primjer, jednog youtubera i ako vide jednog lošeg youtubera da on radi loše stvari, odmah misle da su svi loše. Na primjer, ja gde god odem sad, kažem youtuber, odmah je to, a ti ovo snimaš, ti ono, odmah predrasudi se stvaraju. Tako da treba, ja mislim, više da malo progledaju, jer dosta ima korisnih kanala na našoj sceni gde možete naučiti dosta stvari, tako da YouTube sam po sebi je dobar, samo na vama je šta ćete da gledate i to je to. Eto. Dobro, da se nadovežem, mislim, to važi za starije ljude, mladi naravno znaju. Naprimer, naše godište i mlađi i stari koji gledaju, jednostavno ti od 30-40 godina osobe nisu toliko u tim vodama i odmah stvaraju takav neki stereotip kao ako jedan takav, svi su takvi, a to uopšte nije tako pogrešno, imamo raznih kanala na YouTube-u, a ovako za ljude, za takve ljude želim im sve najbolje u životu, šta drugo da kažem. Da, i tako da dođe kod nas nešto novo, odmah ljudi imaju predrasude, odmah im je sve loše. Mislim da je njima loše zato što mi radimo nešto što volimo i živimo toga. Dok se nije živilo od YouTube-a, niko ništa nije pozivao i svima je bilo super. A čim se počelo život od YouTube-a, eto, odmah je... Znači, smatrate da je naše društvo puno predrasuda? Da, jeste, i... kako ne. Da, sve gledaju po... Pa. Od, zato što su naši najpopularniji YouTuberi, eto, rade neke loše stvari i onda svi misle da rade svi te loše stvari. Ali ima i vas dobrih, jel tako? Ima, naravno. Zanimljivih, mi smo kulturnih, pametnih, poslušnih. Da. Recite mi po vama, ko je najuspešniji youtuber na našoj sceni, kako vi to kažete? Najuspešniji? Pa ja ne gledam youtubera tipa po brojci ko je najuspešniji. Danas svako može da ima brojke, znači nije YouTube sad nešto što niko ne može, svako može da bude youtuber. Najuspešniji, pa ne znam koga bi sad izdvojio, ali ne znam, pozdravit ću na primjer Idokratiju, on mi nekako super. Ozbiljne teme, veliki da. Pozdrav, oni su eto, onako oni, super, jasno, to je to. Mislim da merilo dobrog youtubera, to je dobrog čoveka, nije merilo brojke. Znači koliko on ima pregleda, koliko... Jer danas se gleda sve loše stvari. Danas što gori sadržaj snimate, to ima više pregleda. I posle recite da mladi nisu pametni. Da. Šta imaš ti da dodaš još nešto? Pa rekao u suštini, mi smo spomenuli neke kanale koji plasiraju eto sadržaj koji je pogodan za sve. I eto, svi mi i ja imamo slično mišljenje kao najuspešniji, šta dobro radi, radi to da je pogodno za svu publiku, znači Idokratija, ozbiljne teme, to jeste pogodno za svu publiku, možete čak i nešto da naučite iz tog sadržaja i to jeste... Pa najbitnije je da se ne širi ništa loše. Pa da, da. Znači to je to, jer na primer mi... Hoću da se zahvalim mojim gostima danas koji su bili i pokazali šta znači biti mlad, kulturan i pre svega pristojan. Tako da nije sve onako kako ljudi pričaju i sa te druge strane YouTube-a. Ja bih vas pustila da se odjavite u vašem stilu. Ništa, obavezno lajkujte ovaj video ako vam se svideo. Subscribeujte se obavezno na kanal i zapratite Instagram i Stašinu Google. To je to, uživajte. To je to, ljudi. Ćao! Ćao.